ali Milan i te kako ima određen identitet. Zlatan je dao 10 golova u ovoj sezoni na samo 9 utakmica, 9 na 8 u ligi. Svaku utakmicu u kojoj je igrao je postigao bar po gol i zaista delo je kao da apsolutno nije prošlo vreme od vremena kada je prethodno nastupao za istu ekipu Milana i ovo već lagano prestaje da bude normalno. Zaista moramo da se zapitamo kako je moguće da neko fizički to izdržava, jer vidimo kako Messi je krenuo baš onako oštro da pada. Ronaldo lagano pada već 2-3 godine, većina tih momaka koji su svi mlađi od njega po nekoliko godina su u silaznoj putanji. Zlatan u svojoj 40. igra kao klinac i ovo je čudesno i sada je pitanje samo koliko Milan može zapravo da izdrži. Milan je ekipa koja je prošle godine pokazala da i sa tadašnjim sastavom može da igra jako lep fudbal u finišu i na osnovu ovoga što smo videli na početku ove sezone, oni deluju kao jako, jako ozbiljna ekipa. Ono što je za njih bitno, to je da za razliku od ovih ostalih klubova po Italiji, oni imaju mentalnu infrastrukturu da se nose sa Juventusom. Juve ove prethodne sezone, od kada je Milan prodao dva svoje najbolje igrača Parizu 2011. dobio bukvalno u papučama, s obzirom na to da je najčešće se jurio sa Napolijem, koji nije navikao da osvaja trofeje. Povremeno bi se tu pojavio Inter, ali znamo kakav je Inter. Ovi ostali klubovi tek su neuporedivi, međutim Milan je ekipa koja je uspevala da 1-1 pobeđuje Juventus u nekim jako bitnim utakmicama i jako bitnim sezonama. Tako da ovo može ispadne jako neobična i neočekivano zabavna sezona u Seriji A. Serija A i dalje predvodi Evropu po broju golova, kao govorimo ovih pet najvećih liga.